Miau, vot teda mene. Ja, pa ti ja moram nešto da uradim. Znači, vrelo je, vrelo. Skinut ću majicu. Kopčat ću šlic. Boli me kako. Evo me. I neću nositi slušalice, boli me. Moram da razli slušalice. Dobre. Dobre. Kakve pičke. Vidi ih! Vidi ih! Normalno da me... Ma Kakvi bre? Ovo je normalno za mene. Za mene ovo najnormalnije. Kad me pukne ovo... Livam. Ako je BTL tu, BTL ako si tu ili bilo koliko da je tu, napiši nešto. Jebim ti ovo. Sviđim koliko mi je playtime na Steamu posle. To prvi sam! Ne, nisam prvi. Ma normalno, ja posljednji! Kakvi bre, ljudi padaju na mene, povuda sam golub. Nemoj da piši pitanja kad ti kažem. Ujebote.
Naravno, bre, mrču pičku materinu. Naravno! Mrš! Liv. Na seriji. Na seriji. Dobro. Evo te, dobro. Ne ovo jebo, to sam pre znao da igram, sad nemam blake. Jer se likovi guraju previše.
Zašto baš mene od svih ljudi? Kredeš, Petar mora dobro. To ko će kvalifaj on? Žuti ili baš brzo? Ujemot. Plaki. NEMOJ! Dobre! Ja mislim da vina mogu. Nina! A što danas slabiš? Dobro je, konačno nešto normalno. Nemoj! Daš mene, od svih ljudi. Wow. Chill out. Nula je umrla, a treba 19. A ne, ne treba. Treba samo 3 sekundi da budem živ. Neću uspjeti. Zašto mene ljudi drndaju? Uf! Troje njih me odjednom. Ovo, bole me već oči od ovoga. Troj, devetura umrlo. Dobre. Ajmo. To tupi danas, to mi je rekord. Sad je finale. Šta se, šta? Jaj, samo da ovo nije fin. Dobro. Ujabota, ali ovo je lik ima sreće.
Neću ja. Dobri! Ja sam Aleksa Fufi, ajde. Ide sub za Fufi. Dobro, polaću te sad ja nazad, samo da završim ovo. Šestom kubi rekord! Ja ne verujem. Ajde, pobedim! Final round, okej, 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 okej. Okej. Mi ako ne uvatimo ovog lika. What? Bukala sam u grebo tail. Aj vi, naj probat ću. Ali jedan lik ne mogu da mu, ne možemo da mogu mu tail. Jebeni rip kao. Ja ne verujem! What? Tu! Odmah poslije na TikTok. Oh my god. Ser. Ja ne verujem. Ne, moram da idem na live, da snimim, kako zove. Da screen recordam. Dobre. Screen record. Ne verujem. Thank you.
Ja ne verujem, ček se čudim što piše u chat. Jebote, samo da im vidim. Uvidio sam, mama! Čiki. Super, ajde, spremi se kod babete, ukrećeš za 20 minuta. Spremi punjač, spremi... Pa nek ide odmah kod tebe, što? Tamo pusti, tamo pusti klimu, neka se rasvade i to je to. Ajde, idi kod babete. Sad? Sad za 20 minuta. Dobro. Okej, to je to za danas.